Znam da je teško, znam da je preteško biti mesec dana u kući ili u stanu, zavisi gde živite. Evo, ja sam došao kod mojih u Suboticu, zato što ovdje imam dvorišta pa mi je nekako lakše, ali i onda prosto, znaš, ne možeš stalno da budeš na dvorištu, ne znaš šta da radiš u stanu. Pa onda čovjek tako mora da izmišlja, znate, neke nove stvari. Ne znam, ne možeš više da igraš Čoveče, ne ljuti se. Odavno me ne ljuti, Čoveče, ne ljuti se. Ne mogu, brate, više svaki dan igram te plavo, te ovo, te žuto. Znači, ne mogu više ni to. I onda televizor više, pa ne znam više ni šta da gledam, uljao sam neki dobar paket. Ono, znaš kad me leđa dole boli, više ne mogu da sedim. I više mi nije zanimljivo, znaš, ja se probudim kao, aj joj, šta, danas ustanem, istegnem se i vratim se u isti taj položaj i onda gledam televizor. Evo ovako krevet izgleda, evo ovako, to možda i do veličine mog dupe, ne znam, ali u svakom slučaju to je dosta upalo. I onda sam počeo sad neke nove stvari, prosto kreativnost u meni radi kad je dosada u pitanju, znate, ja sa tipa odem, ja odem iza televizora i onda pogađa, sad ja kao pustim koji je film, ne znam, Titanic sam gledao neki dan i kreće i ja sad samo slušam muziku i šta oni pričaju. I onda ja kao, mama, mama, i onda kao, znači, ja kao, sad je u Deriju Santu. Kaže ona, nije, tako je počeo film. A, ja sam mislio, čulo se nešto, kaže ona, nije. I onda tako pogađamo šta se dešava, na primjer. Eto, to je, na primjer, jedna razonoda. Druga razonoda je, na primjer, jako je dobro, svaki dan premeštate po kući raspored, znači raspored po kući. Ne znam, sada ustaneš, sad će ormar da bude ovdje, pa onda naš malo na kan, pa on nestane, razumiješ. I onda to ti je, nije to baš feng shui, to je više ova dosada shui, dakle ti ga tu menjaš šta će da bude od toga. Naprimjer, nama je sad veća šolja u spavaćoj sobi, zato što je dosta zanimljivo. Ustaneš, onda možda sedneš, a naprimjer, pored je pored veš mašine i tu se, naprimjer, kuva, a tušira se u hodniku, odmah kad neko uđe. Uglavnom zanimljivo je, treba tako nešto. Ili, na primjer, uzmete televizor, stavite u ćošak, pa gledajte odavde, daš, kao Krišo gledaš šta se dešava. I tako, tako da ima razne stvari. Po dvorištu, ako imate dvorište, o, pa to može da bude jako zanimljivo, na primjer. Svako u dvorištu ima neko staro gvožđe, stare cigle koje treba prebaciti, u stvari ne treba, ali, a zašto ne bi, prebacio na drugu stranu dvorišta. I onda vi izađete i onda ceo dan kao dva robijaša uzimate ovako, mi nosimo ovako jedan kamen pa drugi kao robijaš, onaj najgori, ja sreća pa nemam pamuk, mene bi terali da ću, uglavnom, mi prenesemo to na drugu stranu i onda tako jedan čošak, drugi čošak i prođe 4-5 dana da ne kažem da si ti toliko uradio da ja svoju kuću ne prepoznam. Ja sad uđem, ranije sećam se, ja trčim kući i meni se piški, razumeš. Ja ulećem odmah u kupatilo, ja sad trčim, ja ulećem, ono mama kuva. Jer mi smo sad sve promijenili, pa je onda je to, ali to je zabava. Čovjek mora da popuni vreme, da posle ne bi išao kod psihologa. Evo, na primjer, mogu vam pokazati tačno na jednom, da se kažemo da fizičkom primjeru, kako možete da sebi popunite izvesno vreme, a u isto vreme da izbacite stres, jer ljudi su nervozni kad su kod kuće. U tebi buk ti, razumeš, a ti ne moš nigdje. Torbice, molim te, samo mi dodaj. Evo, dakle, za ovaj deo, ovo baš nije stand-uperski, dakle, nismo baš navikli da radimo ovakve stvari, ali jako je bitno da budete dobro zaštićeni. Dakle, hvala lepo, slobodno ostani ovdje. E, tako, malo se samo tako je pokri. Dakle, svako kod kuće ima ovo, što je, na primjer, nešto od nečega. Eto, na primjer, to ne treba. E sad, vi da biste izbacili stres, na primjer, vi možete ga staviti tu i onda ide, da, na primjer, pukne ova strana. Najemem ti, kad će više ovo da prestane, ti se nerviraš, da li će ovo da prestane, mjesec dana više ne mogu da budem kod kuće, ali moram da ostavim kod kuće zato što da bi se svi izlečili i nema više ni filmova i nema više ničega. E, na primjer, evo ga, jebem, nema više šta nam radi Amerika. E tako, ostavi to. Sada, kada ste izbacili stres, pogledajte šta sve imate ovdje, ove otpatke. E sad, vi kažete, a čekaj, Olmane, sad je, to smo radili za, evo, koliko nam je trebalo, 50 sekundi. E sada, po mojoj nekoj proceni, da biste vi ovo što sam ja razbio, što je vjerojatno deo nekog bureta, ne znam, da biste sad ovo ponovo sastavili, je potrebno, tačno da se to ne bi vidjeli ni nije, pa nekih 7 do 8 dana, je li tako? 7 do 8 dana, više, 8 dana, dakle, narednih 8 dana vi imate za animaciju, kako da, pomozi mi samo, molim te, treba će nam samo jedan lepak, to sad, iza nam je tamo, poslije ćemo ga dogoditi, ali samo da vidite, ne, to ide posle,
idemo redom, sam rekao. Dobro, taj je dobar, tu ti fali. Dakle, narednih 8 dana vi slažete ovo, igrate se s ovim i tako ste popunili i 8. dan. I to znači još malo pa će sve ovo da prođe. Ajde, idi polepak, molim te. Polako, imamo vremena, ajde. Palo ti je. Ajde.